Jel sad shvataš, sine? Kada je Jugoslavija osvojila svetsko prvenstvo 2002. godine, tokom jednog timeouta Pešić je odstranio Vladimira Radmanovića, jer je jeo bananu i, kako se priča, odbio je da je baci. Sale Đorđević je kasnije ispričao jednu interesantnu anegdotu vezanu za taj događaj. Sportistima se pruža prilika da predstavljaju svoju zemlju u nečem. Da li ima nešto više i veće? Ugovor, novac, jedno leto više provedeno na plaži ili brodu, ima vremena za to. Karijera sportiste vrlo brzo prođe, pogotovo ta reprezentativna, jer je zahtevna. Nikada neću zaboraviti Vladimira Radmanovića. Te 2002. godine, kada su osvojili zlato u Indianapolisu, dočekao sam ih i otišao sa njim u skupštinu grada. I na toj terasi Radmanović je bio bez medalje, jer je napravio jedan dišpeto prema treneru Pešiću u nekom četvrtfinalu ili polufinalu i bio odstranjen, a zamijenio ga je 13. igrač koji je tada bio sa njima, Smiljanić, koji uopšte nije igrao, ali oko čijeg vrata stoji zlatna medalja. Radmanović je toliko plakao da sam ga zagrlio i rekao mu: "Jel sad shvataš, sine?" A on me grli i viče: "Sad shvatam." I suza suzu stiže. Shvatit će oni.